Znači, braćo, svi smo Srbi, koji vam je klinac, sve Amerika radi protiv nas, bre. I Vučić, i Vučić. Da, i Vučić. I tvoj Vučić, da, da, da. Nije on moj. Evo, čije, moj. Svoj. Pa, vaš Nikol, eto. Da, vaš Nikol. Evo, ja nisam vre čoveka, ja ne glasam, ljudi. Ja sam glasio za Severinu. Ajde, odziraj nešto. Ajde, odziraj. Ajde, odziraj. Ode od! Amsterdam!
U ovoj zgradi sedi Aleksandar Vučić. Čovek koji nam već 7 godina uništava dostojanstvo. A u poslednje vreme krenuo malo da se pravi lud i slep kod očiju, da ništa ne zna, ne vidi i ne čuje. I mi ovog puta nismo došli praznih ruku. Pošto predsednik Aleksandar Vučić ne zna šta je gim, doneli smo mu papire u džaku koji mu objašnjavaju šta je to gim i kako je njegov ministar Nebojša Stefanović iskoristio svoj položaj i omogućio svom ocu da se obogati. U ostale afere o kojima takođe ne zna ništa i ne priča o njima, kao na primer srušena Sava Mala, portir koji je poginuo od stresa, Babić koji, što ako u slobodno vreme posećuje Jovanjiću i neke plantaže, u slobodno vreme i bahato vozi na naplatnoj rampi. Dokaz da mu je ministar plagijator, ali i treći džak koji je specifičan. Kada je došao na vlast, Aleksandar Vučić nam je pokazivao neki džak sa pokradenim glasovima. Šta se desilo sa tim džakom? Gde su ti glasovi? Tako je Aleksandar Vučić došao na vlast. Pošto se pravi da ništa ne vidi i ne čuje, mi ćemo mu ove papire istresti tu na ulazu gde dolazi, iako ne dolazi svaki dan, kao što kaže. A evo i da mu obećamo da ćemo mu poslati i šetalicu Sloboda za Aleksandra, pošto će i njemu uskoro trebati. Ljudi, vidimo se sledeće subote u 18 časova na platou
zato što je ovo maraton i moramo nastaviti da se borimo za svoju slobodu, kao što je Aleksandar rekao na početku. Ne menjajte protest, na pravom ste mestu.